koje se radi. Za početak pozdravimo direktorku naše škole, Vesnu Todorović. Nadamo se da će nas iznenaditi i pozdraviti sa dojima nekog pesnika ili pesnika. Dobar dan svima, dobar dan učenicima, dobar dan našim gostima. Nadam se da ćemo danas svi uživati. Evo ja za početak jednu pesmicu kratku i malu, da dam svoj lični doprinos obeležavanju dana poezije u našoj školi. Znam. Nekog naučnika vrednog poštovanja pitali su kako je došao do znanja. Odgovor je da, šta god nisam znao, to sam druge pitao ili iz knjiga čitao. Hvala vam. Hvala. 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 Hvala.